Ajde. Dalje. Ne. Ajmo stavu. Ne. Ajde, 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 ajde. Ajde, ajde, ajde. Čovjek je prošao. Ej! Ej! Znaš šta ima novo? Parize! On me sad da vam ispričam jednu tužnu priču. Znate na šta me ovo posjeća? Ovo vam je oblik pakiranja Pariza. Parize! Parize! Ja imam Parize, družimo se svaki dan! On ide sa mnom u grad, a danas ga neću pojesti zato što nema kruha. Ali ima golubova pa ćemo jest golubova bez kruha, to ide. A ne bilo koji Pariz... Ej! Da pileći Parize! Plodine! Ej! Pariz. A žao mi ga je sada. Nek se odmara, sutra ćemo ga jest sa kruhom. Pariz se odmara, sutra. Moj Parize! Zato ima novo! Kad ja nje... Ao! To će pije... O! O! Čekaj! Idem po ulje. Parize. Ako ga pečeš. Popi malo, ej. Ne. Stablo, popi malo. Biće bolje. Biće bolje sutra, sutra me opet čeka moj Parize. A to možda bude s povrćem Parize. Taj dobar kaput. Nazivi meni Parize.